Je li istina da Tijanu niste sanjali od 2014. godine? Nikada. Ili imate objašnjenje za to? Nemam. Nadam se da ću dobiti priliku da dođem u nekom momentu do nje i da joj se zahvalim. I da joj kažem izvini. Što nisam bio tu i to je to. Današnja realna priča govori o nenadoknadivom gubitku, večnoj ljubavi i borbi. Moj današnji gost je simbol mentalne snage i hrabrosti zbog načina na koji se nosio sa stvarima koje mu je život naneo. Danas je neko ko život posmatra potpuno drugačijim očima, pomaže drugima i čija se reč daleko čuje. Moj današnji gost je Igor Jurić, a ovo je njegova realna priča. Igore, dobroveče i dobrodošli u Realnu priču. Dobroveče, bolje vas našao. Ako vas sada pitan kako ste, jel ćete me shvatiti ozbiljno, s obzirom da mi se čini da nekako ljudi danas ne interesuju suštinski kako smo? Je to samo moj utisak ili... Pa, čini mi se da se pitanje kako si postavlja onako... Koliko ima sati? Otprilike, a ne ulaziš u dubinu stvari duše drugog čoveka i da razmišljaš u stvari kako se neko osjeća. I mislim da retko razmišljam uopšte o tome kako se osjeća neko tu pored nas. I generalno, mislim da je to do toga dovelo i ovo vreme koje je ovako ubrzano, gde jednostavno nemamo vremena da mislimo jedni na druge. Slažem se, ali mene zaista interesuje kako ste, ne samo večeras, nego i inače. Dobro sam, odlično sam. Moram da kažem da imam jako puno obaveza, ali sam ispunjen i srećan sam upravo zato što sam zauzet stvarima koje me mnogo interesuju, koji su zaista me kupili celog i uživam u tome. Uživam u tome da sam zaokupljen i to me na neki način spašava i hrani. To na početku ste sami rekli, to vreme kakvo je i verujem i društvo. Jel mislite, evo, za sam početak da smo, eto, mi kao društvo zaboravili na neku empatiju i kad su neke svakodnevne situacije u pitanju, a onda i teže, verujem. I šta biste vi sad rekli? Kako vi gledate na društvo i možda koliko se vaš pogled na svet promenio u odnosu na ranije? Prvo, apsolutno ne smatram da je društvo zaboravilo na empatiju i uopšte to osjećanje. Jeste da mi, ono što sam rekao na početku, često ne razmišljamo, onako ne uđemo u dubinu čoveka, kako se neko osjeća na prvi pogled, ali svaki put kada se desi nešto strašno, mislim da smo kao društvo pokazali da znamo i da se ujedinimo i znamo da pomognemo jedni drugima. I moje iskustvo nakon svega što sam prošao poslednjih 8 godina govori upravo suprotno, da imamo jako veliki broj građana naše zemlje, većinu građana koji itekako imaju osjećaj za drugog, da su itekako spremni da pomognu koliko zaista vide da je potrebno iskreno pomoći nekome. Mm-hmm. I tu nemam apsolutno dilemu. Moje lično iskustvo je da sam upoznao i prepoznao mnogo, mnogo više dobrih nego, uslovno rečeno, loših ljudi. Te loše ljude mogu slobodno reći, mogu nabrojati na prste jedne ruke. Ne mogu reći da ih ima, ali ponavljam, generalno su u velikoj manjini. Hoćete da kažete da se nekako vreme promenilo? Pa neću da kažem da se promenilo. Ja sad ne mogu da govorim o tome koliko se nešto promenilo. Malo imam... Nekada nisam razmišljao o tome, u stvari, kakvi su drugi ljudi i uopšte šta neko osjeća za drugog. Zato što ja sam bio u drugoj poziciji, ja nisam o tome razmišljao. Moje viđenje sveta je bilo potpuno drugačije pre 8 godina i danas. Zato sam vas i pitala koliko se vaš pogled na svet promenio u odnosu na ranije. Mnogo. Dakle, moje ambicije, moje želje, ono što sam ja razmišljao, u čemu sam ja uživao
do pre 8 godina i danas su potpuno dva različita sveta. Moji pogledi na svet su potpuno dijametralno suprotni u odnosu na pre 15, 20, 10 godina. Dakle, ja danas živim jednim drugim životom, gledam svet drugim očima i na kraju krajeva moram slobodno reći da čini mi se da danas mnogo, mnogo ispravnije gledam na svet oko sebe. Sada me interesuje, s obzirom da vi radite danas nešto veoma dobro i bitno za sve nas. Je li imate utisak i da li ste možda ranije imali utisak da kada nešto neko uradi dobro, često se to protumači da neko ima neku skrivenu nameru, da je u pitanju neka manipulacija. I sad meni interesuje da li to znači da mi kao narod više ne verujemo u nešto dobro? Mi kao narod imamo loše iskustva i dobro pamćenje. Znači to je? To je u pitanju. Dakle, nažalost, bilo je i mnogo ljudi koji su ubeđivali nas, sve ostale, da imaju dobru nameru, pa su poverenje izneverili i to vrlo jeftino i vrlo lako. I zbog toga danas ljudi jednostavno ne mogu više ni da poveruju, pa čak mogu slobodno reći i ono što ja radim nakon tragedije koja se desila, da jednostavno više ne mogu čak ni često ni u to da poveruju. Moja uopšte vizija onoga što danas radim ima mnogo stvari. Međutim, prva i ključna stvar u onome što ja danas radim je da izneverim poverenje. Da li ću ja uspeti da promenim još jedan zakon? Da li ću uspeti da unapredim sistem bezbednosti dece? Da li ću uspeti da doprinesem još više ovom društvu? To je jedna stvar. Ono što ja definitivno moram da uradim i što nikad ne sme da mi se desi, a to je da izneverim poverenje prvo moje Tijane i drugo, naravno, građana ove zemlje. Dakle, to ne sme da se desi. Ja mnogo ulažem u svoju organizaciju upravo na tom polju. Dakle, da i pravnici koji mi rade u organizaciji, ja lično jako vodimo računa o tome da nikada, ni slučajno, ni ono, da kažem, najslučajnije moguće da dođemo u sukob sa bilo kakvim zakonom. Kad kažem zakonom, mislim da se slučajno tu nešto ne desi gde možeš da napraviš neku sitnu grešku, a da se to kasnije na neki način protumači loše. Dakle, mi, evo, 8 godina stičemo poverenje građana i moj osnovni princip rada je da do kraja mog života to poverenje nikada ne izneverimo. Ja sam potpuno siguran da će to tako i biti. U što vi danas najviše verujete? Pa verujem u ljude, dakle verujem u ljude, verujem da možemo da uradimo mnogo toga za našu decu, za bezbednost, pre svega naše dece, i ja verujem da ovaj svet može biti bolji. Smatram da i on danas kakav je, gde svi stalno govorimo o tome kako nikad nije bilo gore, kako je ovaj svet otišao do vraga, kako je... Ja verujem u ovaj svet i verujem zaista u dobre ljude, pre svega. Vi ste, jedan, mogu slobodno kažem, sad ste malo iznenadili. Sedeli su brojni ljudi ovde i često kada pitam ovako neke stvari, niko ne veruje u dobro. I mnogo mi je lepo da čujem ovo, pogotovo od vas. Apsolutno, apsolutno. Ja sam upravo to dobro prepoznao nakon nečega jako lošeg. I nisam upravo imao spoznaju da postoji mnogo dobro. Naravno, nisam imao ni tu drugu spoznaju da postoji jako loše, ali bez obzira, ja se ne vraćam na to loše. Uvek smatram da dobro može da pobedi i ako gledamo i to strašno loše što se dešava i što se desilo, ja sam potpuno siguran da će ovo dobro pobediti i da pobeđuje. I to je generalno tako i mislim da i to jako loše se desi upravo iz razloga da pobedi dobro. I to je neka moja vizija. Znači, sve ima svoje, hoćete da kažete? Pa sve ima svoje, da, sve ima svoje. Ja sam, kada moram se vratiti na to i ne mogu da ne pominjem, zato što i pitali ste me za ta dva života, život pre i život posle i kako danas gledam na svet. Mislim, i kada se desila tragedija koja je nekako mene, ajde, i izbacila, ajde da kažem, i u javnosti, gde sam ja prepoznat u javnosti upravo nakon tragedije koja se desila mojoj porodici. Ja moram da kažem da sam i tada
razmišljao mnogo o tome, nakon svega što se desilo, koji je razlog da se upravo to desi i šta sada treba uraditi da ta tragedija dobije neki smisao. Dakle, Tijanin život je meni trebao dobiti smisao. Imao je on naravno i pre, ali nije mi bilo dovoljan. Ja sam zaista razmišljao mnogo o tome kako sada da Tijana ne bude ta brojka i šta treba uraditi da se upravo taj smisao svega da se nekako zaokruži. Dakle, ona je stradala i ja sam potpuno siguran da je ono kako ste vi mene sada postavili pitanje, da je upravo stradala iz razloga da bi spasila drugu decu. I to je meni potpuno jasno i to će tako biti i siguran sam da će spasiti mnogo, mnogo dece. Bar dok sam ja živ, to će biti jedna velika brojka koju mi možda čak i nećemo znati, nećemo moći izbrojati, ali će se to tako desiti i to tako jeste danas. Da, sam tada kažem da je već sigurno pomogla brojnoj deci. Jel ste verovali uopšte da ćete, zapravo danas, da ćete biti ovaj Igor Jurić koji sedi preko puta mene i da će vam ta humanitarna, da kažemo, pomoć koju pružate, da vam to zapravo bude životni poziv? Jeste imali svest uopšte o tome kao... Pa ne, naravno da nisam. Naravno da nisam. Ja sam imao ovaj strašnu emociju i strašnu snagu želeći da iz te strašne stvari ponavljam, izvučem nešto dobro i izvlačim svaki dan. Ali nisam mogao ni da pretpostavim, nisam mogao da verujem koliko će to trajati. Danas iz ove pozicije kada gledam, mislim da nikada nisam bio jači, mislim u mentalnom smislu i da sada sam potpuno svestan i želim da sve ovo što je do sada urađeno bude samo mali deo onoga što će se tek desiti. I to će sigurno biti tako. Kako izgleda jedan vaš dan? Sad me to interesuje, s obzirom da vi radite u jednoj firmi, ako se ne varam. I ja verujem da vi radite od 9 do 5, ali posle toga nastavljate da radite, nemate slobodan vikend, stalno ste negde, uvek ste, da kažemo, u kontaktu sa drugim ljudima, da li su to mediji, da li su to porodice koje su prošle neku tragediju ili traumu. Kako zaista onda izgleda jedan vaš dan? Pa ja ću vam, je li naporno? Ja ću vam danas reći, evo, današnji dan koji je imao sam, jutro sam morao rano da dođem u Beograd zato što sam imao sastanak sa predstavnicima jedne ambasade vezano za našu kampanju koju će sada nastavljamo, vezano je za sistem obaveštavanja u slučaju nestale dece. Kasnije sam imao jedan poslovni vrlo važan ručak sa vrlo važnim čovekom ovde u zemlji. Nakon toga sam imao razgovor sa porodicom gde se pronašla jedna nestala devojčica gde je prijavljen nestanak juče, danas je pronađena. Nama je gotovo, i meni lično je gotovo svaki dan identičan. Ja radim još u jednoj firmi. Jako bih voleo da jednog dana mogu da uspem da živim od ovoga što radim, što me u stvari ispunjava i zaokupljuje. To je naravno rad u organizaciji koju vodim. Nažalost, još uvek je mnogo lakše da radim u toj softverskoj firmi koju vodim i da mi to bude u stvari egzistencija. Ali ono što jedino što se ne mogu složiti sa vama u pitanju koje ste postavili, to je da danas gledam ipak da vikend nekako ostavim za sebe koliko god mogu, zato što moram skupiti dovoljno snage mentalne da bi nastavio ovaj vikend. Tako da ja vikend, da bi mogao da nastavim radnu nedelju, jel da budem potpuno spreman i zaokupljen za sve obaveze koje me čekaju. Ono što sada praktikujem, to je da redovno idem u selo gde sam rođen, da šetam sa svojim psom, kog mnogo volim, i to mi u stvari, to su mi momenti kada se opuštam i gde se resetujem, gde mnogo razmišljam sam sa sobom i o stvarima koji me čekaju, i to je u stvari nešto gde punim baterije da bi mogao... Neka vaša možda terapija. Apsolutno, apsolutno. Pomenuli ste da razgovarate, eto i da ste malo prerazgovarali sa jednom porodicom. Koliko vas možda sve to vraća na neku vašu priču? Da li se emotivno vezujete za svaki slučaj
i kako to uopšte onda u vašem slučaju zapravo funkcioniše? Ne smem da se vezujem emotivno, to je nešto što sam naučio uz ljude, stručne ljude sa kojima radim. Sa jako puno porodica koje su izgubili svoje najmilije komuniciram. Sutra imam razgovor sa jednom porodicom iz Renjanina koji su izgubili svoju ćerku. Njima je vrlo bitno da razgovaraju sa mnom zato što oni nekako mene doživljavaju kao osobu koja je uspela da se i uspeva da se bori sa svojim gubitkom. I onda ja svaki put kada mi dozvoli vreme, bar sat vremena nedeljno ili sat vremena u dve nedelje, odvajam tako po neke porodice sa kojima razgovaram, kojima to znači. Dakle, ja imam stručne ljude u svom timu koji su mnogo stručniji od mene, koji su psiholozi, psihoterapeuti, defektolozi, socijalni radnici. Međutim, često ljudi žele upravo da podele iskustvo sa mnom i to je njima na neki način terapija. Tako da ja zaista sam jako, jako zaokupljen i taj rad sa porodicama naravno da me vrati i uvek nađem neke podudarnosti vezano za slučaj koji se nama desio, ali jednostavno nemam pravo da se emotivno vežem za svakog zato što bi tada gubio snagu i ne bi imao dovoljno mogućnosti da pomognem svima kojima je pomoć na bilo koji način potrebna. Jednom ste rekli i to mi je baš nekako zvanjalo u ušima. U jednom intervju ste rekli nikoga nije briga kad vam nestane dete, niko ne razume kako se vi osjećate. I sad se zapravo vraćamo i na ono moje prvo pitanje, kako ste inače. Sad mene interesuje kako se zaista osjeća roditelj kada ne zna gde mu je dete danas? To je definitivno nešto najgore. Dakle, ja sam to često govorio da taj osjećaj neizvesnosti je užasan. Užasno je ne znati gde ti je dete. Svako drugo saznanje je mnogo lakše podneti nego neznanje šta ti se sa detetom dešava. I to je nešto najgore što može da se desi jednoj porodici, roditelju, zato što tada ti na um padaju sve najgore moguće stvari. Od toga šta joj se dešava, ti ne misliš, jer kad ti nema deteta, onda ti samo možeš misliti o tome da li je neko maltretira, da li je, pričam sada da li je, zato što je naša ćerka bila u pitanju, da li je neko maltretira, da li je neko seksualno zlostavlja, da li je ona gladna, da li je žedna, da li se plaši u okruženju gde se nalazi i te misli te ubijaju. Dakle, onako bukvalno rečeno ubijaju. I zato smo moje prvo razmišljanje kada smo imali to saznanje da je ona stradala i kada smo krenuli, to jest ja kada sam osnovao organizaciju i kada sam krenuo, to mi je bilo upravo, krenuo sam od toga kako smo se mi kao porodica osjećali. Bespomoćno. Bespomoćno. I koliko je važno da neko sa tobom razgovara. Niko tu nije bio tada, niko tu nije ni danas, da se razumemo. Mogu slobodno da kažem da smo jedna i možda jedina organizacija koja se, mislim, i jedina smo organizacija koja se javlja ljudima kada im nestane neku u porodici, pružamo tu podršku, želimo da pomognemo. Nekada ljudi i ne žele i mi se onako ogradimo. Dakle, potpuno je razumljivo. Svako na drugi način gleda celu situaciju, ali smo tu spremni da dođemo, da porazgovaramo i da naši ljudi pomognu koliko je pomoći moguće. Nama se to nije desilo i to je ogroman propust sistema, zato što tada ta bespomoćnost, ako nemaš nikoga, tu su naravno prijatelji, tu su kumovi, ali nemaš nikoga iz sistema, iz institucija, a oni su ključni. Zato što ti samo u njih gledaš. Kada ti nestane dete, ti gledaš u policiju. Ne može ti niko više pomoći nego policije. U policiji su ključ i ono jedino rešavanje svega. I kada nemaš nikoga iz institucije tu pored sebe, onda gubiš poverenje. Na već ono što si ranjen, na već ono što ti se dešava, ti nemaš kome da veruješ. I to je onda strašno. I zbog toga sam pokrenuo sve to. Hoćete da kažete da ste se onda u toj samoj borbi, a verujem i posle borbe, osjećali kao da ste sami? Apsolutno. I tada i posle. Dakle, najveći broj porodica koji su izgubili svoje najbliže ili koji traže još uvek svoje najbliže, niko im ne dođe iz institucija i da ih pita kako su. Dakle, meni je... Opet se zapravo vraćamo na ono prvo pitanje, to je to, kako ste? Jeste dobro, vam treba neka pomoć? Jeste dobro, vam treba pomoć? Kako se danas osjećate? Možda...
kada sam bio, kada se sve to desilo, bio sam u Belgiji, onda mene je to malo razočaralo i povredilo. Ja sam tada živeo u Belgiji, kada je Tijana nestala. I kada sam se vratio tamo, sačekali su me njihovi policijski službenici koji su svoja radna mesta su im bila, da su oni posebni specijalni psiholozi, koji su radili upravo sa žrtvama trauma koje su ljudi preživljavali. I tu sam dobio tu prvu stručnu pomoć. I tu mi u stvari otvorili su mi se vidici koliko je važna ta podrška. A ovde nisu dobili takvu vrstu? Ne, nikada. Pomoći danas, ne samo ja, nego 99% porodica koje prođu isto ili slično. Gotovo svi, da. Mm-hmm. I onda tu su mi se otvorili vidici. Ja, znate kako, do tada nikada nisam niti razgovarao niti sa psiholozima, niti sa psihoterapeutima. Nikad nisam imao predstavu u stvari da li je to važno za mentalno zdravlje ili ne. Čak i kada nam se to dešavalo, ja sam mislio da sam dovoljno jak, da mi takva podrška nije potrebna. Međutim, tek kada sam je dobio, sam uvideo koliko je to značajno. I tu sam ja krenuo da razmišljam koliko bi to bilo dobro da tako nešto postoji u Srbiji. I zbog toga je i moja vizija i ideja bila kasnije da nakon osnivanja jedne organizacije upravo pružamo i taj vid podrške. A šta ste spoznali o sebi na tim terapijama? Pa spoznao sam u stvari da nisam jak koliko sam mislio. To ovo što ste malo pre rekli? Da. Spoznao sam takođe da treba drugim očima gledati sam zločin koji se desio. Spoznao sam i naučio sam kako treba da se ponašam kad se sretnem sa ubicom svog deteta. Spoznao sam da je jako dobro kada plačem pred nepoznatim ljudima, da to ništa nije loše. Spoznao sam takođe da je jako važno da se smejem, bez obzira što mi se desila tragedija. Da i to je potpuno normalno. I mnoge stvari sam spoznao. Kada ste se prvi put smejali nakon svega? Pa sad ne mogu da kažem tačno kada sam se smejao prvi put, ali nakon toga kada sam ojačao, kada sam razgovarao sa ljudima kojima verujem, kada sam razgovarao i sa jednim sveštenikom kome sam i dan danas zahvalan zato što je on takođe meni pomogao, mnogo mi je pomogao da pogled na svet i nakon takve tragedije. Izvinjam se, informaciju da vas je on pitao da li biste oprostili. Jeste. I to me je pitao dok je rana bila jako otvorena. I šta ste mu vi rekli? Ja sam prvo bio sam potpuno užasnut pitanjem, frapiran. Nisam mogao da verujem šta me čovjek pita, zaista. Međutim, mnogo mi je pomogao i mislim da je ključni razgovor je bio upravo sa njim. Zato što ono što su ljudi kod mene prepoznali i zašto su mi kasnije verovali i zašto su mi dali toliku podršku, pričamo građanima Srbije, je bilo upravo to što nisu videli mržnju u mojim očima. Što nisu videli da želim da se osvetim. I ja sam, znate šta je moglo da bude samo gore od onoga što mi se desilo? Od tragedije koja mi se desila. Moglo je da mi se desi to da imam želju za osvetom. Mm-hmm. I jako sam srećan što nikada nisam poželeo da se osvetim. Moje sledeće pitanje upravo jeste bilo, ili mislite da osveta nije dobra stvar? Mislim da je to strašno, strašno loša stvar. I to je nešto što ubija čoveka. Dakle, čak i kada neko oduzme život vašem detetu? Čak i kada neko oduzme život vašem detetu, jednostavno to može samo da oduzme život i vama i drugim članovima vaše porodice. Znam ljude. Mm-hmm. Znam ljude. I njihova iskustva su upravo takva. Znam ljude koji su, ne mogu naravno sada da pričam o imenima, ali znam ljude koji su uspeli da se osvete, uspeli, mm-hmm. da se osvete čoveku, recimo, koji je ubio njihovo dete. Uspeo je da se osveti. To je bila želja porodice da se osveti smrt deteta. I nakon toga, nakon nekog privida da si dobio mir, u stvari dobio si strašan nemir.
I u stvari razgovarao sam sa tim ljudima i sa tim čovekom i rekao mi je da ne može da prežali što je tako nešto uradio i da mi se divi sada i da bi dao sve da može da bude u mojoj koži, a ne u njegovoj. Jeste ponosni sad na sebe? Jako. Jako. Jako sam ponosan zato što pogotovo danas, nakon svega, ja sam bio na mnogo suđenja, gledao sam mnogo ljudi koji su ubijali decu, strašne zločine, gledao sam obdukcione nalaze. Dakle, kada vidite jedan obdukcioni nalaz gde je dete od 3 godine silovano i ubijeno kamenom, i to su strašni zločini. To su sve tu u našoj arhivi. Naš pravni tim je zastupao uglavnom porodice u tim slučajevima i bio sam do tančina upoznat, do detalja sa tim što se desilo na kraju krajeva i mogu da pričam i onome što je moja Tijana preživjela. Sve znam. Ali kada uđete u dubinu, pogotovo onoliko koliko sam ja ušao, onda više ne razmišljate samo o tome, o vašem detetu i o deci koja su stradala. Danas moje razmišljanje ide do toga šta je nateralo te ljude da počne te zločine i zašto su oni danas ubice dece, zašto su oni danas takvi kakvi jesu. Jeste došli nekad do nekog odgovora? Pa odgovor je vrlo, vrlo, tu pred nama je odgovor. To sam posebno uvideo nakon suđenja Zoranu Albiću. Mm-hmm. Zoran Albić, podsjetit ću samo građane i vaše gledaoce. Zoran Albić je bio čovek koji je na brutalan način ubio malu Lunu, devojčicu od 2,5 godine. Znači, ona je, gledao sam i te obdukcione nalaze, ona je zadobila 54 udarca u glavu od tog čoveka. Znači, 2,5 godine. I onda na suđenju, kada ga slušate, koliko je on bez i trunke sažaljenja pričao o tom zločinu, kako je on to uradio. Nije bilo apsolutno, on uopšte nije bio, ne da se nije kajao, nego on uopšte nije razmišljao o tome da je učinio nešto loše. Dakle. Međutim, onda idete, suđenje protiče, ide jedno ročište, drugo, treće, četvrto i dolazite do saznanja jer tu dolazi njegova rodbina. Ne dolazi rodbina da ga brani. Rodbina priča o tome kako je on živeo. Ljudi su ih pitali, tužilac ih pita advokat njegov i onda u stvari shvatate da je on bio od rođenja, bukvalno od rođenja, je on bio žestoko zlostavljan u svojoj porodici. Takav je bio on, takav je bio Vladica Rajković koji je ubio malu Anđelinu, takav je bio Dragan Đurić koji je ubio Tijanu. Uglavnom su svi takvi. U stvari, ono što ja stalno danas govorim, mi smo ti, mi kao društvo pravimo njih, ubice naše dece, zato što ćutimo i zato što kada znamo da se zlostavlja u komšiluku jedan dečak ili jedna devojčica, mi ćutimo. Ja moram da prekinem. Zašto ćutimo? Evo ja imam, desilo se evo i u zgradi moje majke. Čuli smo šta se dešava i sad kada se zove policija, komšije koje kažu na to, joj nemojte, sutra ćemo da sretnemo njega na hodniku, šta ako nama nešto uradi. Polazim uvek od sebe, nekako čini mi se da sebično razmišljamo u tim trenucima, a sad mene interesuje da li onda to i strah? Šta vi mislite? Pa i strah. Zašto ćutimo, zašto smo nemi? Prvo ima mnogo razloga. Jedan od razloga je upravo, to se mene ne tiče, čak i nije moj problem. Nije moj problem. Dakle, mi nestanke dece, mislim, ako pričamo, vi danas pročitat ćete, evo danas u Kuriru ćete vidjeti na naslovnoj strani nestala je devojčica, ali to ćete vi proći zato što će tu biti još nekoliko vesti koje će vas zaintrigirati ili ne, i to će doći i proći. Gledaš nekim drugim očima dok ti se ne desi. Mi smo imali u Subotici slučaj male Milice Barašin. Mala Milica Barašin je jedan devojčica od 16 godina gde je ona bukvalno preklana. I dan danas mi ne znamo ko je ubica tog deteta. To je nešto što je strašno. To se desilo neki godinu i pol, dve, pre nego što se desila tragedija Tijane. I mi smo to doživjeli kao u Subotici strašno. Ne može da poveruješ ili tako. Međutim, to je došlo i prošlo. Ja nikad nisam razmišljao kako živi njena majka. Nikad nisam
Žao mi je, naravno, kao i svakom čoveku, ali ne ulaziš u dubinu dok se tebi ne desi. E, onda razmišljaš drugim očima. Često je upravo to, ne bih ja u to da se mešam, to je njihova stvar, nije moj problem, zato što se vama ne dešava srećom. Strah, joj, pa šta ako se meni desi? Pa ja mislim da smo kao narod pokazali kroz istoriju da smo hrabri ljudi i da se ne smemo uplašiti jednog nasilnika. Mnoge su okolnosti, ali često zato što ipak više brinemo o sebi nego ljudima pored sebe. Postoji mnogo mitova, postoji mnogo predrasuda, mi još mnogo treba da radimo na tome, ali ono što je meni jedan dobar pokazatelj da ipak jeste mnogo toga promenjeno, jeste da evo, predsjednik države je nedavno govorio o tome, o pooštravanju kazni za silovatelje, što znači da smo ipak doprli do nečijih ušiju, do nekoga ko odlučuje o ovoj zemlji, da to jeste problem i da se o tome treba povesti računa. E, to je već jedan, kako god, da li je to politički, poen, nije, to se mene ne tiče. Ja se time bavim, ja sam srećan što neko o tome razmišlja, dakle, doprineo sam tome. Mm-hmm. Ja ću reći potpuno otvoreno, jer sam čitao unazad, mnogo sam se bavio tim i dan danas se bavim o pedofiliji, seksualnim zlostavljačima, o silovanjima i u našim medijima, pre Tijaninog slučaja, o nestancima, vi o tome niste mogli da čitate. Gotovo nigde. I ja mogu slobodno da kažem da je, to je ono o čemu sam vam rekao na početku, to je Tijanin uspeh. To je stvar da je danas, kada nestane jedno dete, svaki policajac u ovoj zemlji, siguran sam se seti Tijane. I kada neko kaže, dete je možda je otišlo kod dečka, kao što su nama rekli, sigurno je imao podsvesti, a šta ako je slučaj, ako ipak nije, ako se desi nešto kao što se desilo Tijani. I to je u stvari, da kažem, nešto gde smo ipak promenili neke stvari, način razmišljanja, još uvek treba da se radi, ali u razlogu. Evo, sam interesuo, šta biste vi još, recimo, promenili? Da li, evo, često su bili komentari da takvi ljudi treba da imaju doživotnu kaznu? Šta vi mislite, eto, šta je sledeći korak ka nekom višem cilju i kako bi onda ne samo deca i žene i generalno bilo ko, kako bi neko bio bezbedan danas u državi? Pa ja bih krenuo od uzroka, ne od posledice. Mm-hmm. Dakle, ono što i nadam se da ćemo sad uskoro od 1. januara da ćemo se ozbiljno time baviti, mislim na organizaciju koju vodim, a to je da prvo preventivno delujemo. Dakle, pričali smo i rekao sam vam pre nekoliko minuta da su upravo ljudi koji su danas ubice dece bila nekad isto tako deca koja su bila žestoko zlostavljana. Dakle, mi želimo prvo da se bavimo tom decom koja danas imaju problem u ponašanju, jer je evidentno i statistika pokazuje da su upravo ta deca na neki način zlostavljana u svojim porodicama. Želimo njima da se bavimo i njihovim porodicama da bi predupredili ono što se dešava danas. I sa druge strane, ono što je jako bitno, kada pričamo konkretno sada o izmenama zakona i svega, mislim da je jako važno da pogotovo prvo definicija silovanja u Srbiji mora da se promeni, jer danas je za Srbiju i naše zakonodavstvo silovanje samo ono kada žrtva pruži neki otpor, a statistika i činjenice govore da često žrtve se parališu i ne mogu, uopšte nemaju snage da se odupru zlostavljačima, to je prva stvar. I druga stvar, način kako će se ti ljudi pratiti nakon izlaska iz zatvora. Dakle, mi imamo obavezu da bi zaštitili druge građane, moramo da im na neki način obezbedimo egzistenciju i da ih kontrolišemo. Uslovno rečeno, dakle, da oni mogu konstantno da dolaze na neke psihološke preglede, da se sa njima razgovara, da bi mi kao društvo imali uvid u stvari koliko su oni opasni. Vi imate sajte gde su upravo tu ljudi koji su nestali i pružate svima jednaku šansu da se ti ljudi nađu. Zašto ne postoji neki javni registar ili bilo kakav sajt? Šta god, samo da je javno, da su tu upravo popisani svi pedofili ili silovatelji sa njihovim fotografijama, sa njihovim ličnim opisom, gde su poslednjih, ne znam, nekoliko dana viđeni. Zašto to nemamo? Ja verujem da to ima policija, ali to nije javno. Nedavno je bilo, ako se sećate, da je izašao Igor Milošević, jeste, i slikali su ga svi, to je po društvenim mrežama išlo. Jeste, upravo zbog toga, zato što niko nije izašao iz institucije i rekao, dobro, ljudi, nemojte sada da to radite, jer
Jer ono što sam ja u tim danima, kada je bilo ono opšte ludilo vezano, gde su ga ljudi fotografisali, gde su stigli, gde se nalazio, gde se nalazi. Ono što je bila, verujte mi da sam se Bogu molio i ujutru i uveče kad sam išao na spavanje, a to je da taj čovek počini krivično delo tipa da noću kada nema nikoga u kiosku obije neki kiosk da bi uzeo nešto da pojede i da zbog toga se vrati u neki objekat zatvorenog tipa, tačnije zatvor. Zato što sam se plašio da time, jer on je bio pacov koji je sateran u ćošak, gde on mora nešto da pojede, mora nešto da popije, svi od njega zaziru, on je jednostavno, samo sam čekao moment kada će da eksplodira i da možda napravi još nešto mnogo gore nego što je činio, a činio je strašne stvari u prethodnom periodu svog života pre odlaska u zatvor. Dakle, ja sam samo to želeo da se desi, da on ode u zatvor, a da nikoga ne povredi. Upravo je takav jedan registar i uopšte način, ono što sam vam sada rekao, praćenja tih ljudi nakon izlaska iz zatvora mnogo važan. I zbog toga sam rekao da bi taj javni registar bio sigurno dobar i bez obzira što veliki broj ljudi smatra da mi kao društvo nismo dorasli. Nismo dorasli tome da vi sada vidite u jednom registru jednog pedofila i da imate potrebu da mu naudite. To jeste vrlo izazovno. Ali verujte mi, tako bi bilo i za Amber Alert sistem, za potragu za nestalom decom. Ljude samo treba edukovati. Ljudima treba dati šansu. To bi bilo nešto sasvim uobičajeno. Gde vi danas želite da promenite svoje mesto boravišta, uđete na sajt, vidite da li tu postoji neki seksualni prestupnik. To je inostranstvo, postoji. Postoji u nekoliko zemalja. Mislim da bi to došlo, došlo bi na neki način, kad bi došlo kod nas, da bi to i potpuno zaživelo u pravom obliku i da bi pomoglo građanima Srbije. Ali još uvek, kažem, nismo došli do toga da razgovaramo. Sada je moment i nadam se da će sada Ministarstvo pravde i to pitanje potegnuti, da će se o tome raspravljati. Eto, mi smo, jako želim da budemo i deo tih radnih grupa, da bi naše predloge i predloge naših pravnika uopšte na neki način dali ljudima da ih razmotre i da vidimo šta je dobro za nas. Kada pričamo o bezbednosti same dece, složit ćete se sa mnom da je ranije bilo takvo vreme da možete da pošaljete dete u prodavnicu i da znate da će da se vrati bezbedno i živo i zdravo. I onda čini mi se da roditelji iz neke kao predostrožnosti uglavnom daju svoje deci telefone. Da se igraju bolje telefon, da sedi u svoja četiri zida, međutim i na društvenim mrežama vrebaju brojne opasnosti i čini mi se da toga roditelji danas uopšte nisu svesni. Dakle, kako na društvenim mrežama možemo da prepoznamo pedofila, predatora, bilo koje vrste? Pa možemo ukoliko smo sa našom decom na društvenim mrežama. Možemo ukoliko decu upoznamo šta je opasnost. Možemo tako što ćemo igrati igrice sa decom. Možemo tako što ćemo zadobiti poverenje našeg deteta. Tada će vam dete reći svaku sumnjivu situaciju. Ne možemo ukoliko nas nije briga šta dete radi na društvenim mrežama. Ne možemo ukoliko naše dete ne pitamo sa kim se to dopisuješ. Ne možemo ukoliko ne pokušamo da zadobijemo poverenje našeg deteta da nam da uvid u društvene mreže. A kako prići detetu koje recimo u nekom tinejdžerskom periodu? Uglavnom je to tata, mama, nemoj da smaraš, zatvori vrata od sobe i... Mogu vam reći da ja sam obišao, ja lično, ne računajući moj tim, oko 700 škola u Srbiji. Obilazeći, držao sam radionice gotovo u celoj Srbiji. I ono što vam mogu reći, da više od 70% naše dece ima dva ili više profila, recimo na Instagramu. Mi moramo da se suočimo sa tim i mi moramo da prihvatimo tu činjenicu da je potpuno normalno da deca imaju društvene mreže i kada su mlađa od nekog uzrasta koji po nama, jel tako, nije prihvatljiv za... Recimo 10 godina. Pa recimo. Rekla bih da nije prihvatljivo. Sve zavisi od nas. Dakle, ako mi našem detetu pružimo dovoljno mogućnosti i interesovanja. I sadržaja. I sadržaja. Pa našem detetu ne treba. Evo ja gledam decu iz svog okruženja. Dakle, kada vi, gledam kod kuma na selu,
Kada vi detetu pružite tokom jednog dana, pričamo o vikendu recimo, kada sam tamo na selu, da to dete ima neki sport, neku sportsku aktivnost, da ide, da recimo bude sa životinjama, čisti štale. Moj kum ima veliko ono, imanje tamo, pa da čisti štale, pa da se igra sa kučićima, pa da ide da prošete, pa da vozi biciklo. Ama dete ne razmišlja o ne znam, Minecraftu i Fortniteu i GTA, ne razmišlja o tome, niti o Instagramu i TikToku. Ma ne razmišlja o tome. Uveče dođe, legne da spava kao beba, ne tiče ga se apsolutno ni jedna društvena mreža. Do nas je. Mi to moramo da shvatimo. Nemojmo da sve svaljujemo na decu i kao, ne, do nas je. Način kako se pridobiju deca i upravo onako kako sam rekao. Kupite igricu koja je, ili možete ga čak i besplatno skinuti na internetu, koja je interesantna i vama i vašem detetu. Da li je to Smart Mario? Ja recimo igram sa klincima Smart Mario zato što je on mi je dobar. To je kao Super Mario, voziš autić. I to mi je fenomenalno, a fenomenalno i klincima sa kojima igram. Dakle, tu si sa njima, oni te posmatraju, evo neko ko neće da me sada ukorava i prekorava zato što ja igram igricu. Igrate zanimljive geografije, ne ljuti se čoveče, fenomenalna stvar, ne igrate više ovako, virtuelno igrate i jednostavno na taj način pridobijate dete, razgovarate i o tom virtuelnom životu i na taj način ga spašavate. Dakle, ne gubiš vreme, spašavaš svoje dete. To je samo jedan vid komunikacije sa detetom gde zadobijaš poverenje, gde će ti dete samo reći kada ima nešto što je sumnjivo, gde će dete samo reći evo ti tata, evo ti mama, evo da možeš da pogledaš nekad moje društvene mreže, da se ti nećeš tu pojavljivati kao špijun, nego neko ko će pomoći detetu. To nije lako, to je jedan dug proces. I to ne može, jedan vikend vi možete, a drugi vikend ne možete jer ste ljuti, jer ste umorni. Niste raspoloženi. Niste raspoloženi. Ne, to je jedan dugotrajan proces koji uspeva. Vi ste, eto, pomenuli sad taj razgovor i tu komunikaciju. Jednom prilikom ste rekli u jednom intervju da se zbog jedne stvari u životu samo najviše kajate, a to je što sa Tijanom niste imali priliku da više razgovarate, generalno, a i o njenoj bezbednosti, tačnije, mislili ste da je bezbedna. Znate kako, postoji mnogo stvari zbog kojih se čovjek kaje u životu. Neke stvari možeš da ispraviš, i ja, nažalost, ne mogu. I to je stvar koja mnogo boli. Jednostavno ne bežim od toga da i sve ovo što radim, radim zato što me grize mnogo savest. Dakle, ja se mnogo kajem zbog nekih stvari koje sam prevideo. Mislim, ja ne mogu reći da sam nešto loše uradio. Smatram da sam bio dobar otac. Mnogo smo se voleli. Mnogo smo se poštovali, živeli smo jedni za druge. Međutim, prevideo sam i ono što pitali ste me na početku, kako gledate svet, kojim očima danas. Ja danas svet gledam upravo drugim i svaki moment i svako veče, to je stvar koju ne mogu da prežalim. Ne mogu da prežalim stotine događaja koje sam propustio. Zato što sam smatrao da nisu bitne. Neke rođendane, gde sam ja ostao sa nekim svojim drugarima, jer sam igrao fudbal, pa mi je bilo važnije možda da ostanem sa drugarima na piću ili proslavim neku pobedu nakon utakmice. Ne mogu da prežalim što sam otišao u inostranstvo, što sam izgubio desetine odlazaka u bioskop. Ljutnje, svađe, smeh, grljenje, ljubljenje, sve to. To su sve tako neke sitne stvari, a kad se desi stvar koja se desila meni, onda shvatiš koliko su stvari krupne. I to je taj svet koji ja danas gledam. Tim očima ja posmatram svet. Koliko su te male stvari bitne. To je stvar koju govorim ljudima sa kojima se srećem. Ljudima koji nisu preživeli i nisu doživjeli srećom ono što smo doživjeli mi. I, kažem, mnoge stvari, ja danas živim, evo, ja ne znam kako se vi osjećate kada završite emisiju ili kada uradite neki dan,
kakav je vaš osjećaj kada dođete uveče, imali ste neki pet stvari koje ste obavili, svih pet sto ono, uspešno uradili. Kako se vi osjećate? Ispunjeno. Ispunjeno, lepo. Lepo, naravno. Zadovoljno, naravno. Da. Moj san je danas da kada završim, kada budem pri kraju svog života, da se upravo tako osjećam. Da sam uradio nešto lepo, veliko. To je moj san. Ja danas za to živim. Za taj zadnji dan svog života, gde ću, kada se budem prisjećao svega, gde ću reći, uradio sam sve što sam mogao. Ali jednu stvar neću moći da ispravim i to je stvar zbog koje ću se kajati dok sam živ. To su ove stvari koje sam propustio. To su stvari koje su nenadoknadive. To su stvari zbog kojih su stvari živi. I danas, kada ti neko priča, ne znam, imaš kuću na moru, imaš jahtu, imaš pet stanova i živiš nekim fenomenalnim životom, sve se to da za jedan trenutak sa osobom koju najviše voliš na svetu, a to je dete koje to sad više nemaš. I to je ta stvar zbog koje ću se kajati i ne mogu to sebi da oprostim nikada. Neću nikada ni oprostiti. Kažem, kada budem umirao, to će biti ta jedna tačka, bez obzira na sve što uradim do kraja života, koja će ostati zauvek jedna ogromna rana i koja nikad neće zaceliti. A je li istina da Tijanu niste sanjali od 2014. godine? Nikada. Ili imate objašnjenje za to? Nemam. Nemam razgovara. Evo, nikada. Do dan danas. Nisam, ni jedno mi nije došlo u san. Ja sam uvek želeo, često i tumačim upravo i to, zašto je to tako, ne znam. Razgovarao sam i tu sa nekim ljudima, sa sveštenim licima i sa prijateljima koje mnogo volim, kojima verujem. I jeste zaista jedno logično pitanje, a šta kad bi to bio neki ružan san? Međutim, mene bi značilo samo da dođe da to bude neka poruka, nešto da mi se kaže. Ali eto, to je, valjda, i to će doći ili neće doći nikad. Mislim, ne znam. I ne znam, ne mogu sada ni da uopšte nemam neko niti objašnjenje, niti da li je to dobro ili nije, da li mi je to potrebno ili ne, ali da, činjenica je da, evo, od 2014. godine, od dana kada je nestala, 26. jula do danas, nikada je nisam sanjao. Sanjao sam često ono što je Dragan Đurić, koji je ubio Tijanu, što je izjavio u policiji, obdukcione, one nalaze, fotografije koje sam gledao, to sam nebrojeno puta sanjao, to su bili snovi zbog kojih se i dan danas budim često i onako uplašeno, to je osjećaj ono kad se probudiš pa se treseš. To često sanjam. I dan danas to su stvari koje mnogo često sanjam, ali eto, Tijanu ne. A na koji način, evo sad, dotakli smo se i te teme, na koji način sve to što vam se desilo, uticalo možda na vašu porodicu? I generalno, kada se dese takve stvari, kako te stvari utiču na same članove porodice? I koliko se porodica onda tu menja? Pa menja se. Mislim, ne može da ne ostane trag, da se razumemo. I sad neko iz toga, jako veliki broj porodica se, ajde da kažem, raziđe, neki se potpuno uruše, neki ostanu jači. Dakle, i to je takođe činjenica, ali jedan ogroman trag, jedna ogromna rana ostaje na sve nas i to je potpuno normalno. A na vašu drugu ćerku, kako je to uticalo? Saška je imala jedan specifičan način na prve dve godine. Prve dve godine nam je bila potpuno neverovatna. Nije bila svesna uopšte, čini mi se, toga što se desilo. Tek danas, nakon te druge, kad je ušla u tu treću godinu, pa evo do dan danas, danas u stvari ona mnogo pati za Tijanu. I danas bi u stvari ona, jako siguran sam i razgovarali smo o tome, ali ona bi jako volila da podeli sve ovo što možda danas zamera i meni. I lakše bi joj bilo da podeli to sa Tijanom ili danas njen život bi bio mnogo ispunjeniji da je Tijana tu. Zato što je Tijana je bila jako specifična devojčica.
Tijana je meni, ja sam to nekoliko puta rekao, Tijana je meni mnogo pomogla kada sam ja bio u jednoj jako teškoj situaciji. Tijana je bila jedno dete koje je u tim godinama života, kada je ona imala 4-5 godina, ona je bila izuzetno svesna i razumna mnogo više nego čak i mi odrasli. I ja upravo zbog toga, ja sam njoj tada obećao da ću ja njoj pokazati da sam dobar otac i da je to nešto loše što se desilo, da ću ja ispraviti. I meni u stvari to što ona nije dočekala, da ja pokažem da sam zaista dobar i da neke loše stvari koje su se desile, da se više nikad neće ponoviti, to ne mogu sebi da oprostim što eto nije dočekala da zaista to i vidi, ali nadam se da sad to vidi sa nekog boljeg mesta. Ali generalno Tijana je bila takva, ona je bila jako smirena. Saška je, moja starija ćerka je, ona je isti temperament kao ja. Tijanina majka Mirjana i Tijana, one su nekako iste, povučene, mirne, tihe. A Saška i ja, Saška i ja se možemo posvađati u sekundi i voleti se posle dve sekunde, ali taj temperament je, jako smo ono, jaki, moram da kažem, često i glasni, društveni. Dakle, mi smo tu, uklapamo se brzo u društvo i u celokupnu situaciju, ali Tijana je bila ta koja nas je sve smirivala. Dakle, Saška recimo, kad treba da ima neki kontrolni ili nešto, pa dobro, Saška sad ako dobije četvorku ili trojku, to je pa dobro, desi se, što je sasvim logično. Tijana, ona je celu noć bila spremna da uči, odgovorna je bila jako. Zato smo na kraju krajeva i znali da je Tijana nestala iste sekunde, zato što je Tijana nikada se nije desilo da zakasni, izuzetno odgovorna, dete koje zaista nikada nikome ružnu reč nije reklo. I to je ono pitanje zašto Bog uzima upravo takve osobe, ali je odgovor isto tu. Zato što je upravo Tijana, takva jedna devojčica, imala snagu da pokrene mnoge stvari u državi. To njeno lice, ta njena dobroćudnost koja izbija iz svakog njenog pogleda, koju možete videti na fotografijama, iz njenog glasa dok je ona pevala. To su stvari koje su mogle pokrenuti celu državu i pokrenule su. Ja sam vas pitala da li ste ponosni na sebe. Sad bih vas pitala da li mislite da je Tijana ponosna na vas? Ne znam. Zato kažem da bih voleo. Čekam jedan dan da se sretnem sa njom. Sigurno bi ona imala mnogo toga da mi kaže. Sigurno će imati mnogo toga da mi zameri. Verovatno i ljuta zbog mnogo stvari. Da li će biti ponosna? Imam još mnogo toga da uradim, da proživim i da onda svedemo račune. Nismo još došli do vremena da se svode računi. I ja, predamnom je upravo zbog njenog imena ogromna odgovornost još uvek. Nadam se da ću dobiti priliku da dođem do nje. Hoćete da napravimo pauzu? Ne bih. Hoću da završim. Nadam se da ću dobiti priliku da dođem u nekom momentu do nje i da joj se zahvalim. I da joj kažem izvini. Što nisam bio tu i to je to. Jeste sigurni da želite da nastavimo razgovor? Da, jesam. Sad, mislim da sve što vas pitam može da bude glupo, ali nastavit ću ovaj razgovor, pošto ste i mene malo sada iskreno poremetili, ali hvala vam na ovoj iskrenosti. Interesuje me, evo sada sumiramo celu tu priču. Kako se nastavlja dalje? Ovo vas pitam, verujem da neko ko gleda ovaj intervju prolazi kroz nešto što ste možda vi prošli, sličnu neku situaciju, tragediju, traumu, nešto teško. Kako se nastavlja dalje? U našem društvu čini mi se da je najveća hrabrost biti srećan. To je čini mi se najveća hrabrost. A pogotovo ljudima koji dožive tragediju poput ove koju smo mi doživjeli. Dakle,
Dakle, nekako sve bi bilo lakše. Ja vam ne mogu reći koliko sam, i ne zameram ljudima odmah da me shvate, niti ikome. Ja sam pročitao na stotine komentara, hiljade komentara, gde na društvenim mrežama i na portalima, gde ljudi kažu: idi čoveče, idi zatvori se u kuću i tuguj kao drugi ljudi, nemoj da nas maraš, kako ti ne dosadi da si po televizijama i to, kad je dosta i slično. Dakle, to su česti komentari koje možete videti čak i na mojim društvenim mrežama, koje mi ne brišem više. Ja želim da pokažem da i posle takve tragedije ima smisla za život, da se vredi boriti. Ja zaista volim da odem u kafanu. Ja volim da naručim pesmu. Ja volim da se smejem. Ja, evo, sad smo se dotakli malo nekih tema koje su teške. I ono što sam vam rekao, nije meni problem. I često se rasplačem i u kafani, pa i u televizijskim emisijama. Mnogi su me videli kako plačem. Neko je to smatrao moju slabost. Neko, ali to sam ja. Ja od toga niti hoću, niti želim da bežim. To je jednostavno moja emocija. Ja sam održao 700 radionica. Svaki put kada razgovaram sa roditeljima, kad se dotaknemo ovih tema, meni zadrhti glas. Zato što je, to sam ja. Ja to govorim. Tijana je uvek tu. Ja ne mogu to sad da izbrišem gumicom i da kažem, i niti hoću da se foliram, niti hoću sada da krijem. Ne, ne želim. Ali neću ni da krijem kad se smejem. Dakle, ja volim kad su ljudi sa mnom u društvu, ja volim da se ljudi dobro osjećaju. Ja volim da se smeju. Ja volim da uživamo svi. Ja volim da se veselim. Ja sam čovek koji želi da živi punim plućima i pored onoga što se desilo. I tako ću i živeti. Dakle, da li će sad to neko... Neću, naravno, ne idem sada u krajnost. Ne možete me videti, sad igram nešto kolo i to nekako... Nekako se osjećam loše, ne zbog toga, osjećam se loše. Ali to je često veliki broj porodica. Često kažu, koji su doživjeli tragedije, često kažu: svi su mi okrenuli leđa ili svi su nam okrenuli leđa. Onda im ja pokušavam objasniti, nisu ljudi okrenuli leđa. Ljudi jednostavno ne mogu, vi imate razumevanje. Evo i vi sada sa mnom imate razumevanje zašto sam ja bio tužan u nekom momentu i saosećate sa mnom. Ja to osjećam. Vi saosećate sa mnom. Ali ako ja dođem i sledeći put kod vas, mi se sretnemo, odemo na kafu, ja vama pričam kroz šta sam ja prošao. Moj život je strašan, ja ne mogu da se oporavim. Vi ćete me saslušati. Onda ćemo se mi sresti treći put. I opet ćemo se. Ja ću opet reći isto. Vi me pitate ono čuveno kako ste. A ja vam kažem: ne mogu više, život mi je izgubio smisao, ne mogu da se nosim sa tim, užasno se osjećam. Vi četvrti put ćete reći: oj čoveče, žao mi je tog čoveka, ali ne mogu više da istrpim to, ne mogu da se nosim sa tim. I ljudi jednostavno okreću leđa, ne zbog toga što nekoga preziru, nego jednostavno ne mogu tu vrstu emocije da podnesu. I ja to pokušavam ljudima da objasnim. Čekajte, s vama desilo to? Meni ne. Ljudi okretali leđa ili vam je bilo teško? Ne, znaš ti, ja sam drugi tip. Dakle, ja sam na drugi način tu moju tugu. Ja imam svoje momente kada ja tugujem. Ja, recimo, svakog vikenda kada odem, ja se osamim. Meni treba ta samoća. Ja se osamim, meni treba 2 sata, onda ja razmišljam, onda ja plačem, recimo. Ili kada odem kod Tijane na grob. Isplačem se, razmišljam, tugujem. Ali ja punim baterije. To nije nešto. To je nešto da ja tu emociju koju imam tada, na neki način, ja se vraćam u jedan normalan život, da ja sada želim da pričam sa vama o nekim lepim stvarima, o tome šta vi radite, da pričamo neke viceve, da odemo na muziku večeras. Mm-hmm. Super. Evo, ja večeras imam, jedva čekam, došao mi drugar iz Španije, idemo na neke tamburaše, hoću da idem sa njim. Dakle, taj život treba da postoji. I Tijana i svako drugo dete koje je stradalo i koje je negde gore, sigurno ne želi da roditelji dole umiru od tuge, da pate i da jedva čekaju da odu gore. Ono što ja znam, ja sam potpuno spreman da se pridružim Tijani. Ja to ne želim, ali sam spreman. Ne plašim se ničega. Sada da je to, ovog momenta, da je moj sudnji dan, ja sam spreman za to. I radujem se što ću videti Tijanu. Ali ja to ne želim.
ja hoću dok sam ovde, imam još puno posla, ja hoću da budem i hoću da uživam u životu koliko god je to moguće. Sad, interesuje me, šta mislite onda, da li tragedije spajaju generalno ljude ili razdvajaju? Evo, nekako ste mi sad rekli da niste doživeli ništa loše što se tiče ljudi iz okruženja. Pa i to je, ponavljam, opet zavisi kako ljudi koji su doživeli tragediju to doživljavaju i kako preživljavaju. Od toga mnogo zavisi. Dakle, to ti ljudi, ja upravo tim ljudima sa kojima se susrećem i razgovaram, govorim upravo o tome. Ne možeš. Ja danas moram da vam kažem, ja bežim od ljudi koji imaju negativnu energiju. Ja ne mogu da slušam ljude koji kukaju. Ne mogu. Drugo, imam čak i, mogu slobodno da kažem, tu dozu prezira. Imam dozu prezira. Zato što sediš sa čovekom koji je izgubio dete, a ti kukaš zato što nisi platio račun. Mislim, ja razumem da me ne shvati neko pogrešno. Ja to razumem. Svakome je svoja briga najveća. Ali ja sam imao svoje brige, koje su bile katastrofalno velike u tom momentu za mene. Do momenta dok Tijana nije nestala. I onda shvataš u stvari da brige nemaš. Dakle, sve ovo što vi sada imate, vi svoje brige. Imate. Nema kojih nema u ovom studiju ovde. Svaki kamerman, svaki čovek koji ovde ima neke svoje... Svaka osoba koja gleda ovu emisiju... Svaka osoba koja gleda ima svoju neku brigu i kaže, ne mogu se iz toga izvući. A onda samo kažem, uđite u kožu čoveka koji traži svoje dete. Uđite u kožu čoveka Endreja Viteza, koji već, evo, 7 godina ne zna gde mu je Barbara. Zamislite taj, to je briga. E ja o tome pričam. Dakle, neću da živim, neću da se družim. Neću, srećemo se mi, ono. Ali da ću provesti vreme neko, da ćeš me ti puniti negativnom energijom. Ne, to ne, zato što ja tebe ne punim. Ja svaki put sa ljudima u svom okruženju i hrabrim, kažem im, može ovako, bit će bolje, dobro je, šta je loše, šta je, jesmo živi, zdravi smo, ispunit ćemo sve što možemo. Imamo problem, ja svakog meseca, jao, briga, kako ću platiti ljude u organizaciji, to je stvarno jedan ogroman teret, imaš puno zaposlenih, a opet radiš važan posao. I uvek se to nekako desi. Hoćete da kažete da se danas ne nervirate oko nekih uobičajenih stvari? Imam i onu jednu... U saobraćaju i tako to, ništa? Ne, apsolutno. Dakle, stvarno, ne pamtim da me sad nešto izvuklo iz takta, ono da kažeš da si poludeo. Ne, imam do duše, moram da priznam i sad se puno družim sa ljudima koji su jako stručni i sa psiholozima, idem mnogo na obuke, prolazim puno toga i tu sam nekako usavršio tu neku svoju tehniku. Ali generalno gledajući, zaista neću da dozvolim da me i ko poremeti, iznervira, čak i kada su neke strašne uvrede dešavalo se i na moj račun i to, tako ono fino, znam da iskomuniciram, tako ono pređem preko toga, tako me nije briga. Za te neke stvari imam svoj cilj, znam da sam ispravan u tome, niko nije savršen i znam da pogrešim 1000 puta, ali mi je savršena namera. Moja namera je savršena. Evo, sa obzirom da privodimo kraju ovaj razgovor, kom sada možda daje najveću podršku i ljubav? Ili imate u okruženju ljude koji su vam dragi i koji apsolutno razumeju sve ovo što ste vi danas? Pa, naravno, imam u svom okruženju ljude koji me shvataju, koji me razumeju. Imam, ja ne mogu, naravno. Ja moram da pomenem prvo, moji kumovi su... Ja sam sa njima odrastao i moji kumovi su uvek tu bili za mene. I moj kum Mirče, moj kum Mladen, moj brat sveštenik Rade iz Šapca koji je tu uvek za mene. To su neki ljudi kojima mnogo verujem, koji su tu uvek uz mene. Naravno, imam i osobu sa kojom živim i naravno tu je... Glupo je sada reći, mislim, Sašku nisam pomenuo, zato što je Saška normalno da ti je tu. Ona je osnovac podrška, sa njom stalno vodimo bitke i ona je ista kao i ja. I onda, naravno... Pa to dolazi verovatno do... Jeste, dolazi do mnogo toga, do okršaja, ali je Saška je osoba za koju vredi živeti. To je sve što mogu da kažem. Volim je toliko da sam spreman za nju da dam
zaista, zaista svoj život i ona je osoba za koju zaista vredi živeti. I evo za sam kraj, da možete, šta biste rekli onom Igoru iz 2014. godine? Biste ga pitali nešto? Pa, vratio bi se možda unazad. Još? Vratio bi se još malo nazad. Vratio bi se upravo iz jednog prostog razloga. Ono, rekao sam vam sada da je dobro je to što sam uspeo i pokazao sam sebi da sam jak i da mogu da i sa dna dođem do vrha. Ali zbog Tijane ne bih uradio neke stvari zbog kojih se mnogo kajem, zbog kojih mi je mnogo teško, zbog kojih često plašem. Upravo zbog toga, kad bih znao da će se to desiti sa Tijanom, samo da nju ne povredim. To je stvar koju ne mogu sebi da oprostim, zato što tada te njene suze i ta njena podrška, ta podrška njena mene vratila u stvari u život. Ona je mene vratila u život. Ona je meni, ja vam ne mogu opisati, ona je došla samo kod mene, jako mala je bila, ona je meni samo došla i rekla, tata, nemoj ništa da brineš. Samo ti meni budi tu i sve će biti u redu. I kad je ona meni to rekla, ja sam stvarno, zaista samo sam onako, otvorio sam oči i rekao sam čoveče. I ona je mene u stvari vratila u život. To je stvar u stvari zbog koje nisam uspeo da joj pokažem i dokažem da sam se vratio, da sam dobar i da nikad više neću napraviti takvu neku grešku. Samo bi to rekao sebi, čoveče, nemoj to da radiš, vidiš kakvo blago imaš pored sebe, a ti praviš neke gluposti. I to je jedina stvar koju sebi zameram za ovih svojih nepunih 50 godina. I koju biste sebi rekli zapravo da možete. Upravo to. Hvala vam, Igore, puno što ste podelili svoju realnu priču sa mnom i hvala vam što ste toliko bili iskreni. Zaista ja sam dosta naučila iz ovog razgovora, verujemo da i naša publika i želim vam zaista puno uspeha u daljem životu. Mnogo hvala vam. Hvala vama što ste gledali još jednu realnu priču, kao što sam malo pre rekla. Nadam se da ste i vi nešto naučili iz ovog razgovora i da ćete možda upravo sada svoju voljenu osobu upitati kako si, da li si dobro i da li ti je potrebna neka pomoć. Hvala vam još jednom i do gledanja. Laku noć.